Dragi posjetioci našeg portala, slušalci našeg radija, ja ću još bliže reći, dragi prijatelji ove medijske kuće, da li da pomenem neprijatelji ili ne, s obzirom da je bilo komentara o tome da se ne zna ko je novinar koji je ovih dana na ovom portalu pisao o svemu onome što se događa kada su u pitanju mini hidrocentrale na Staroj planini, evo da vidite o kome se radi. Ja sam Nenad Paunović, rođen 1948. godine, 40 godina se bavim ovim poslom. Ja sam novinar, vlasnik ove medijske kuće i neko koji je ovih dana pokušao da iz našeg ugla pirotskog kaže Srbiji i svim onima koji su posetioci, da tako kažem, ili pružuju punu podršku zaustavljanju bilo kakvih pokušaja kada su mini hidrocentrale u pitanju. Na Facebook stranicama Sačuvajmo reke Stare planine, odnosno Odbranimo reke Stare planine i Ne MHE, Reci ne za MHE. Dakle, ovo je upućeno i njima i svima onima koji vole Staru planinu. Ovde na ovom mestu je trebalo da bude Aleksandar Jovanović, koga svi znaju kao Ćuta. Ovo je čaša predviđena za njega za vodu. U 12 časova je trebalo da bude ovaj razgovor. Međutim, gospodin Jovanović je zajedno sa svojim saborcima bio u maloj sali gradske uprave gde ih je primio gradonačelnik Vladan Vasić sa svojim saradnicima. Izgleda da je razgovor imao očekivan i neočekivan tok. Tek mi smo do ovog trenutka sa gospodinom Bojanom Ivkovićem čekali spremni Aleksandra Jovanovića Ćutu. On je malo pre rekao da ima preča posla, da mu ovo nije najvažnije i da ima još jedan sastanak. Predložio je da se sutra vidimo. Ja ću se gospodinu Ivkoviću izviniti vama. Vi ste došli u 10 do 12 i čekali smo pristojno da se gospodin Jovanović pojavi. Međutim, njega nema i to je njegovo pravo da li će doći ili ne, ali ja ću iskoristiti ovu priliku, s obzirom da ste ovde, da damo, da tako kažem, sve one osnovne informacije kojima se vi, kao neko ko je zadužen za ovu oblast u gradskoj upravi, bavite. Ja ću vas zamoliti da se predstavite, šta ste po profesiji i koju dužnost imate u gradskoj upravi. Dobar dan, ja sam Bojan Ivković, diplomirani inženjer mašinstva. U gradskoj upravi Pirot sam trenutno na radnom mjestu gradski energetski menadžer. Ono što treba na neki način napraviti, neku hronologiju svih aktivnosti kada su male hidrocentrale u pitanju, treba reći od kada je krenula ta priča, zbog čega je krenula i da razdvojimo ono što je jako bitno. Radi se o parku prirode Stara planina i radi se o jednom prostoru za koji je zadužena naša gradska uprava. Ja ću vas zamoliti da nam sve to kažete. Ja bih ukratko neku genezu cele priče, cele teme. Oblast mini hidroelektrana jeste aktuelna dugi niz godina unazad. Prvi put je naša država prepoznala potrebu za nekim detaljnim uređenjem ove oblasti negde u drugoj polovini 80-ih godina, kada je kao jedan od preduslova za izgradnju i aktiviranje tog potencijala, izgradnju mini hidroelektrana, uradila katastar mini hidroelektrana. Taj katastar je bio akt na osnovu koga je moglo da se krene u razradu i izgradnju potencijalnih lokacija, to jest izgradnju mini hidroelektrana. Bitno je napomenuti da i u najvišim aktima iz oblasti energetike jedne države, kao što je strategija razvoja energetike, oblast korišćenja hidropotencijala kroz izgradnju mini hidroelektrana jeste označena kao jedan od prioriteta u politici u ovoj oblasti, u politici cele države u ovoj oblasti. Kao što sam rekao, taj katastar iz 87. protekom vremena
je došlo do toga da je puno tih elemenata, odnosno u kojih je katastar urađen i izmenjeno, znači i u samom prostoru i u zakonodavstvu i uopšte u celom tom okruženju. Početkom 2000-ih, 2005-2006. javila se potreba na nivou cele države, a opet polaziti od potrebe i strateškog opredeljenja države da se ova oblast aktivira, javila se potreba za novim uspostavljanjem sistema, definisanje planskih osnova i svega toga. Prva ideja bila da se radi novi katastar, međutim iz nekih razloga usvojila se drugo rešenje da se taj planski osnov definiše kroz prostorne planove. Ukratko, to je postoji najviši akt u toj hijerarhiji, jeste prostorni plan cele republike, pa su onda planovi nižeg reda, kao što je planovi parkova prirode, i u toj hijerarhiji su dole planovi lokalnih jedinica samouprava. 2008. godine je završen postupak izrade i usvajanja prostornog plana Parka prirode Stara planina. Taj prostorni plan je obuhvatio teritorije četiri opština, Zaječar, Knjaževac, Pirot i Dimitrovgrad, i to samo delova teritorije gde se prostire Stara planina. Taj prostorni plan je opet u svojim osnovnim odrednicama koja se tiču domena elektroenergetike i energetike uopšte, potencirao, znači, korišćenje obnovljivih izvora energije, pre svega kroz mini hidroelektrane. Pa je opet taj prostorni plan Stare planine u domenu mini hidroelektrana pretpostavio i rezervisao 76 potencijalnih lokacija za mini hidroelektrane na teritoriji parka koja se nalaze na teritoriji tadašnje opštine Pirot. Ko je to procenio? Ko je to izbrojao, da tako kažem? Tu procenu od 76 potencijalnih lokacije je dao izrađivač plana, ja mislim da je to bio Republički zavod za urbanizam, već ne. Znači, investitor i nosilac plana jeste bila Republika Srbija preko vlade Srbije i određenih ministarstava i institucija. Izrađivač je opet bio angažovan od strane njih i on je u tom delu prostornog plana koji je obiman, koji obuhvata sve oblasti, u domenu mini hidroelektrana predvideo potencijalnih 76 lokacija za mini hidroelektrane. I bitno je istaći, sam prostorni plan Parka prirode u svojim završnim odredbama naglasio da lokalne samouprave su dužne da kroz svoje planske akte, prostorne planove opština, definišu i bliže razrade odrednice koje su navedene u tom prostornom planu Stare planine. Na osnovu toga, poštujući svoje zakonske obaveze, opština Pirot je 2011. usvojila svoj prostorni plan, gde je u ovoj oblasti, znači oblasti izgradnje mini hidroelektrana, od tih 76 lokacija, usvojila 43 lokacije koje se nalaze na teritoriji Parka prirode i plus 15, pošto je taj prostorni plan obuhvatio i teritoriju opštine van Parka prirode, i 15 lokacija van teritorije Parka prirode. Znači, to su 43 lokacije koje su definisane prostornim planom opštine, a nalaze se na teritoriji Parka prirode koji obuhvata našu teritoriju. Samo da i još jedan detalj kažemo koji je jako bitan. Vlada Srbije nastoji da Srbija uđe u Evropsku uniju. Ima 35 poglavlja. Evropska unija je u poglavlju broj 15 naložila, da tako kažem, odnosno napravila pravila igre koja predviđaju koliko malih hidrocentrala treba da ima Republika Srbija. Znači, da li sam u pravu? Da. Jedan od uslova, nisu to zahtjevni uslovi, pošto mi dobrovoljno idemo prema Evropskoj uniji, jeste da određen procenat energije koja se proizvede bude proizvedena iz obnovljivih izvora energije. U skladu s tim se donosi i najviši akti u oblasti energetike, poput strategije razvoja energetike, programa ostvarivanja energetike, i to jeste. Da bi se ti ciljevi ostvarili, znači potrebno je povećati proizvodnju energije iz tih obnovljivih izvora, gde su i eolske energije, energije biomase, solarne energije, ali i energije vodotokova.
Tako da, jedan od načina koji je prepoznat ne samo od naše strane, nego i od drugih zemalja koje su odmakle u tom postupku, da ta hidroenergija je lakše i manje je zahtevnije da se dobije iz mini hidroelektrana nego iz velikih hidroelektrana. Da li imate podatak ove zemlje tu oko nas, koje su ušle u Evropsku uniju? Šta su radile na ovom planu? Imamo, mislim, neka saznanja i otprilike, evo, Bugarska je tu nama najbliža. Iskustva Bugarske nisu najsjajnija, zato što su oni krenuli na neki način stihijski u smislu da pre toga u ovu oblast, znači mini, izgradnje mini hidroelektrana. Žurili su, što pre. Žurili su, tako da nisu definisali do kraja taj zakonski okvir, tako da u samom prostoru i u vremenu oni imaju neke situacije koje su uradili, koje nisu prihvatili. Polazeći od tih iskustava, opet gledajući specifičnosti naše zemlje, na nivou države, znači to je državna politika, gdje je nosilac politike u energetici, ministarstvo energetike, su donesene otprilike ta neka rešenja. I... Dakle, imajući u vidu sve ovo, vlada Srbije je, da tako kažem, naložila konkretnim odgovorima institucijama da se bave ovim poslom. I da bi se stiglo do dozvole, tu ima šuma papira koje treba pripremiti, je li tako? Da. Osnov, znači bilo koji objekat kad se gradi, osnovni zakon za oko koga se sprovodi ceo postupak izgradnje jeste zakon o planiranju izgradnje. Jedna specifičnost, ne specifičnost je za našu teritoriju, ali odredba zakona o planiranju, član 133 stav 2, mislim tačka 9, da nadležno za izdavanje građevinskih dozvola na teritorijama parkova prirode jeste na državnim organima. Što će reći, sve dozvole, počev od informacije o lokaciji, do upotrebne dozvole sprovode i donose državni organi, to je u tom slučaju ministarstvo građevine, već kako ovdje. Kada je gradonačelnik Vasić bio ovde, on je pored ostalog pomenuo da ste se obraćali UNESCO, da ste tražili da se ne ugrozi park prirode. Da li je gradska uprava, tada opština, mogla za bilo koji dokument da kaže ne? Po logici stvari i po sistemu ustrojstva državne uprave, viši organ je uvek nadležan, niži organ ne može naložiti višem organu neku radnju, da li da se radi, da li da se ne radi, već je obrnuto. Znači, postoji strogo zakonska procedura, nadležnost i mogućnosti lokalne samouprave u tom postupku izdavanja dozvola, gde dozvole izdaju nadležni republički organi, je vrlo, vrlo mala. Da ne kažem nikakva, ali vrlo, vrlo mala. Tako da ono što gde smo mi mogli da utičemo posredno jeste stvaranje tog planskog osnova za te lokacije za mini hidroelektrane, što smo mi opet kao zakonsku obavezu sproveli i uvrstili u prostorni plan opštine. Bitno je napomenuti da i u samom prostornom planu opštine, tih 43 lokacija o kojim govorimo, koje se nalaze na teritoriji parka prirode, su potencijalne lokacije. Znači, to su lokacije gde postoji mogućnost gradnje. Da, ali ne mora. Da, zbog čega? Zato što sam postupak izdavanja odobrenja za gradnje, to je građevinskih dozvola, je specifičan u tome što to nije obavezujući postupak, što će reći čim krenete da ćete na kraju pozitivno ishodovati rešenje. Kako je onda odluke donela skupština, odbornici u tom periodu? Bila je jedna odluka na koju se pozivaju ljudi koji... To je ono gde je iznađen model da mimo tih zakonskih procedura, a opet polazeći od interesa građanstva, da lokalna samouprava preko svoje skupštine artikuliše taj stav, to mnjenje svojih građana i da ih uvede u neku zvaničnu formu. Znači, to je, mislim, 2004. godine, da je na inicijativu građana opštine donesena ta odluka. Međutim, po logici stvari, da bi se nešto izmenilo, znači, zakon definiše procedure i zakon mora da se poštuje. Ako neke rešenja koja su data u zakonu nisu adekvatna ili nisu odgovarajuće, jedini način ne poštovati zakon, nego krenuti u proceduru da se zakon izmeni. Dobro, i
U ovom trenutku se vode, da tako kažem, različite borbe ljudi koji su ušli, tražim pravu reč da ne budem loše shvaćen, ajde svi oni koji daju podršku na jednom i drugoj stranici, predvođeni gostom koji je danas trebalo da bude ovde, ako je on predvodnik, negoduju za Pakleštice, za mnoge druge, za nekoliko malih hidrocentrala. Vi i ja smo rođeni Piroćanci. Nama je u interesu da Stara planina ne samo bude ovakva kakva je sada, već da je oživimo, da ponovo ima 220.000 ovaca, da se vrate mladi da tamo žive, da nisu tamo samo starine, samo umrlice ima na zidovima. Dakle, kako sam ja napisao, kucamo na otvorena vrata. Smatram da ono što pišu oni koji su korektni na Facebooku, ne oni koji vređaju i pljuju, da smo na istoj talasnoj dužini, a to je da čuvamo Staru planinu. Ja mislim da to misle i ljudi iz ministarstava koji su doneli ove odluke. I predsjednik države, i premijer, i tako dalje, i tako dalje. Ima li čovjeka koji želi da uništi prirodu? Potpuno se slažem sa vama. Ja sam ovde kao predstavnik lokalne samouprave, međutim i kao građanin. Građanin, da. Svi smo mi za to stanovište da treba maksimalno prirodu sačuvati, ali s druge strane, opet se vraćam, neophodno je poštovati zakonske propise. U ovom trenutku su zakonska rešenja takva kakva su, što ne znači da ne znam da li ljudi imaju tu informaciju, da i u ovoj oblasti je sam zakonodavac, znači Ministarstvo energetike, prepoznalo puno problema, pa je krenulo da menja neke stvari, da u taj postupak promene, a taj postupak se ogleda u tome da je već druga godina se radi novi katastar mini hidroelektrana. 2019. će biti gotov. Da. Kad se radi taj katastar, gde će nadležni državni organi uz povratne informacije koje dobiju sa lokala, pa su dobili između ostalog i od nas, zvaničnim putem, sve informacije o problemima koje smo mi uočili, iako, opet se vraćam, nismo mi sprovodili proceduru, nego nadležni državni, ali mi smo ovde na terenu koji bolje vidimo, sve te informacije mi smo poslali njima. I moj utisak, pošto resorno sam ja zadužen i za te kontakte, da postoji ne volja, nego stav zaposlenih koji su zaduženi za taj novi katastar, da se sve te nove informacije prihvate i da se na osnovu takvih informacija definiše novi katastar koji će nakon usvajanja preuzeti tu ulogu koju sad u ovom trenutku imaju prostorni planovi opština, prostorni plan Stare planine. Tako da kroz taj katastar mi želimo i naša je to i mogućnost jedina da mi na zakonit način utičemo kao lokalna samouprava na ceo taj postup. Kod nas Srba očigledno da su konfrontiranja i ti neki međusobni ratovi postali navika već duže i uvek tražimo nekog protivnika sa kojim bi se svađali o nečemu što mi mislimo da je tako, a smatramo da onaj drugi misli drugačije. Danas u 11 časova je gradonačelnik Vladan Vasić sa svojim saradnicima primio ekipu, odnosno napravio prijem baš, tim ljudi koji je predvodio Aleksandar Jovanović, Ćuta, bio je Aleksandar Panić, bio je Dušan Mitić i bio je Tomislav Pančić, predsednik mesne zajednice. Oni su u Savezu mesnih zajednica tih planinskih sela. Sastanak je dugo trajao, naš kolega Ljubiša Stojanović je ovo pratio i mi ćemo imati izveštaj izjave i Aleksandra Jovanovića i Vladana Vasića. Zbog čega Aleksandar Jovanović je odbio da sada dođe, bilo bi najbolje da je sedeo ovde u ovoj fotelji. On mi rekao da ima preča posla i da ćemo se vidjeti sutra, ali to je njegovo. Sad ja postavljam pitanje, pretpostavljam da bi vam i on to pitanje postavio. Kakva je krivica gradske uprave i konkretno gradonačelnika i njegovog tima u cijeloj ovoj priči? Sad polako, najpre kakve krivice u ovom prvom delu, vi ste rekli da nema, da ne govorim u vaše ime, da nemate ingerencije, a kakve krivice u ovom drugom delu gde su mini hidrocentrale pod našom, da tako kažem, brigom i ingerencijom? Znači,
možda moje stanovište da neka rešenja i neki stavovi na najviši nivou koji su opredeljivali, znači sva rešenja koja su osvojena pred 10 godina, znači to je 2007-2008 kada je koncipiran, znači prostorni plan, su implicirali ta rešenja operativna koja su definisana u prostornim planovima. Nije na nama kao lokalnoj samoupravi da tumačimo državnu politiku, strategiju. Ono što je posledica toga, posledica, da smo mi kao opština 2011. ispoštovali zakonsku obavezu, uradili u prostornom planu, te definisali lokacije, po našem mišljenju onda, a i sada, na vrlo, vrlo korektan način, zato što nismo nametnuli ni tip postrojenja, ni ništa, nego smo samo definisali potencijalne lokacije. Znači, to je posljedica toga, jesu te lokacije oko kojih postoje sporenja. Nadležnost za izdavanje svih dozvola je, opet ponavljam, na ministarstvima. Međutim, u tom prostornom planu, kao sam malo prije napomenuo, postoji deo koji ne pokriva park prirode. To je taj deo gde po odredbama zakona o planiranju nadležnost za izdavanje građevinskih dozvola je na lokalnoj samoupravi. Prostornim planom, pored onih 43 lokacija, po istom principu smo predvideli 15 lokacija van parka prirode. E sad moram da vas pitam, jer to je izgleda i suštinsko pitanje. Kada je Vladan Vasić objašnjavao to u Skupštini, on je rekao da će to, i to ga sad drže, da je to rekao, da će to biti po principu vodenice, da će proći voda i nastaviti da teče. Sada su ovo nekakve derivacione mini hidrocentrale za koje se kaže da se guraju cevi u reku, što je zaista veoma grubo. Ko pravi projekte? Ko određuje kakve će biti mini hidrocentrale u parku prirode, a ko određuje, da tako kažem, pirotske male hidrocentrale? Uslovno pirotske, sve su naše srpske. Tip postrojenja, tako je. Derivacijona postrojenja, to je postrojenje, narodski rečeno, gde sa vodozahvatane pregrade u vodotoku se voda preuzima i vodi kanalima i cevima do mašinske zgrade. To je, može mašinska zgrada da bude par stotina do metara ispod. Ne može da bude tu. To je taj tip derivacijonih postrojenja. Postoji drugi tip, to su pribranske ili branske, zavisno. Na te mislim. Gde je sama mašinska zgrada, znači generatori se nalaze na neposrednoj... Kao Sićevačka klisura, ona stara, tako? Da. Zapravo ne, Sićevačka klisura isto derivacija, samo što ne znamo. A ne vidimo cevi? S leve strane je kanal, a mašinska zgrada je u visini onog Glavinskog polja. Izvinjam se, laik sam. Znači, malo ukratko, postoje tipovi zavisnosti od pozicije mašinske zgrade. Znači, pribranski, gde mašinska zgrada sa turbinama je na samoj brani i derivacijne gde je znatno niže. I postoje protočne koje nemaju iza, i akumulacijana. Akumulacijana znači iza uzvodno od brane postoji određena akumulacija, a protočne znači da postoji vrlo mala neka akumulacija, to su već tehnički detalji. Sve ove odrednice nisu u prostornom planu definisana. To je upravo ono što sam ja rekao. Nismo želeli... A ko crta onda te projekte? Investitorima to je država. Takvo je rešenje kod nas kad smo svali samo da u prostornom planu definišemo poziciju vodozahvata. Znači, mi smo samo rekli ovde u rečnom toku ili već kakvom toku je potrebno staviti vodozahvat. Odavde se voda, uslovno rečeno, uzima za struju. Na projektantima, na investitorima je da nađu optimalno rešenje, ali uz sva ograničenja koje im daju nadležne institucije u postupku izdavanja dozvole. Što će reći, kad se krene u postupak izdavanja dozvole, jedina tačka oko koje treba da se nasloni tehničko rešenje jeste ta tačka u samom vodotoku, vodozahvat. Kroz uslove vodoprivrede, uslove Zavoda za zaštitu prirode, Zavoda za zaštitu spomenika, govorimo o našim, da tako kažem. O svim. Dobro. Znači, oni sami kažu uslovi, daju granice u okviru kojih projektant traži optimalno rešenje za investiciju. On to donosi, projektant, mi sa tim nemamo, mi. To smo već ušli u objašnjenje postupka izdavanja dozvole. Ono što smo mi mogli,
a nismo hteli, i sad se pokazalo dobro što nismo, da pored tog podatka u prostornom planu, jednog jedinog, o poziciji vodozahvata dodamo, pa ova će da bude derivaciona, ova će, zbog čega nismo zbog tih stvari, nismo hteli da ograničimo ni mogućnost investitoru, a i treće, lokalna samouprava u toj hijerarhiji državnih organa je ne na dnu, nego najniže. Nemamo mi ni kapaciteta, ni iz hidrologije, ni iz ovo, da jedna lokalna samouprava da kvalitetno rešenje, zato u stvari postoje ti specijalizovani državni organi poput zavoda, ministarstva, koji u svaku svoju oblasti je najkompetentniji u ovoj državi da da. Dobro, ajmo sad na ove mini hidrocentrale, za koje, da tako grubo kažem, odgovornost ima gradska uprava. Njih je koliko, rekao ste? Mi smo po prostornom planu imali 15 potencijalnih lokacija, prostorni plan je usvojen 2011. Odmah nakon usvajanja je došlo do pomeranja trase koridora 10, tako da samo po tom osnovu 4 od tih lokacija, 7 su bile na Nišavi, definisan nizvodno od Pirota. Idemo redom po rekama, 7 na Nišavi, od toga? 7 na Nišavi, 1 na Rudinskoj, 2 na Osmakovskoj i... Kam ih prisim se? Tu su još 5 lokacija. Da. Kažem, znači, to je sve živa materija. I pomeranjem trase koridora od tih 7 na Nišavi, 4 su, 3 sigurno, već četvrtu kod Sopota, kod je vrlo diskutabilno da li uopšte moguće neko rešenje nasloniti. Da li neka izgrađena na Nišavi? Nijedna. Od drugih ovih 8 koje su ostalo, mi smo izdali građevinsku dozvolu na Rudinskoj reci. Dobro. Ta građevinska dozvola, koliko ja imam informacije, još po njoj nije krenulo se gradi, možda jeste, nisam siguran. Bitno je napomenuti da je za tu građevinsku dozvolu, znači investitor koji je iz lokala i aplicirao na međunarodnom konkursu koji je od strane Ministarstva energetike sproveden 2012. To je naš Piroćanac koji... Da. I on je on dobio tu lokaciju. Pa od strane Ministarstva energetike dobio energetsku dozvolu, krenuo da sprovodi taj postupak malo pre koji smo bliže objašnjavali i u skladu s tim postupkom, koji je opet vođen od strane organa lokalne samouprave, je ishodovao građevinsku dozvolu. U tom postupku on je morao da dobije sve saglasnost, sve uslove i sve saglasnosti svih ovih državnih institucija. To što sam rekao, i vodoprivrede, i zavoda za zaštitu prirode, i spomenika, i elektroprivrede, i svega. Ljudi koji protestuju, ajde uzet ću taj izraz, krive gradsku upravu da će se napraviti katastrofa i na Rudinskoj reci. O kakvoj se maloj hidrocentrali radi na Rudinskoj reci, od ove tri? Koliko imam ja saznanja, znači, mislim da je to mini hidroelektrana derivacijnog tipa, ali opet kažem, saglasnost, ona nije mogla da dobije dozvolu bez saglasnosti Zavoda za zaštitu prirode, koji opet u skladu sa zakonom i pravilnicima je definisao i taj minimalni protok i riblje staze. Znači, to je sve ono što je definisano kroz proceduru i da bi se poštovalo to sutra u prostoru, u vremenu, neophodno je da taj organ koji je izdao uslove sutra sprovodi i kontrolu na terenu. Za mene kao čoveka kome je stalo da se reke sačuvaju, kao i svima, na kraju kraja imali nekoga koja je protiv reka, ide jedna primetba da kad se smesti voda u cevi, malte ne da okopa se, sve to ružno izgleda, malte ne, te vode više dalje u nizvodna neće biti. U principu, koncept tih derivacijnih jeste da deo vode uđe u cev, a deo vode da i dalje nastavi da ide svoj prirodom. To je taj minimum? To je taj minimum. Analogija, kao ranije kad su bile vodenice, pa imamo taj vodozahvat branu i s jedne strane kanal, znači nije sva voda u kanal, nego deo ide u kanal, a deo se preliva. Sad je to otvoreno pitanje i tu se potpuno slažemo i mi iz lokalne samouprave. Prilikom izdavanja tih uslova, opet kažem, nadležnih organa, ne lokalne samouprave, vrlo treba biti oprezan o tom minimumu, o hidrologiji, kasnije kad se izgradi elektrana, da se kontinuirano kontroliše da li investitor
poštujete, za da te... Dobro, moram da vas pitam, ja kad gledam one slike, kako se kopa, sve to zaista izgleda bolno po reku. Pa gde nestaje ta voda kad prođe kroz turbine? Ona mora negde da nastavlja teč. Ta voda, nakon prolaska kroz mašinsku zgradu, se vraća u taj vodotok. U reku? U reku. E sad, problem je od mašinske zgrade uzvodno do vodozahvata, jer je tu smanjena količina vode. Pa koji je to prostor? Rekao ste 100 metara možda. To je sad zavisi od tehničkog rešenja, od uslova elektroprivrede, vodoprivrede, zavoda. Negde je to par stotina metara, međutim imamo slučajeva da negde možda bude i kilometar dva. Na kraju, gospodine Jukoviću, bez želje da budem bilo čiji advokat, ja sam novinar, Piroćanac i ja ću se naravno boriti za sve pirotske vrednosti. Vlada Srbije ima svoje obaveze prema Evropi, ministarstva znaju šta rade, lokalna samouprava, mi smo vas razumeli, gde je linija razdvajanja između jednog i drugog, tako da ovaj razgovor sa vama je imao za cilj. Šteta što nema gospodina Jovanovića, jer bi bilo potpuno, ali će doći sutra najverovatnije, da ovom narodu, ovom koji iz mraka psuje, biluje vatru, vređa i tako dalje, ali i ljudima koji pristojno se bore za naše reke, hvala im, ima mnogo koji nisu odavde iz naše kraja, da kažemo popu popovo, bobu bobovo. Bez želje da napadamo jednu stranu, drugu branimo, bez želje da nekoga relaksiramo, ali da kažemo istinu. Dakle, vaša definicija na kraju? U principu, mi kao lokalna samouprava smo tu da artikulišemo potrebe, želje stanovništva, znači naših sugrađana. S druge strane, moramo poštovati zakonske procedure jer mi smo državni organ. Konkretno u ovoj priči koja je u zadnje vreme se zatalasala, ono što mi radimo i što želimo da i dalje radimo jeste da naši sugrađani budu što više informisani. Znači, možda je nedostatak informacija došlo do nekih oprečnih mišljenja. Naš stav, i opet ponavljam, mi već sprovodimo aktivnosti da u ovoj oblasti preko nas, zvaničnim kanalima, do Ministarstva energetike dođu svi stavovi, mišljenja, želje naših ljudi da u ovoj problematici, u ovoj oblasti, tako da to buduće zakonsko rešenje, koje će opet biti osnov i za svako buduće postupanje svih organa, bude što optimalnije sa svih aspekta. Evo toliko. Meni je žao da je ova fotelja ostala prazna, da Aleksandra Jovanovića nema. Nadam se da će se sutra pojaviti. Naša želja je bila potpuno objektivna, potpuno iskrena, da čujemo obe strane, da čujemo vas kao čoveka koji je mašinski inženjer i naravno vi ste odgovorno sve ovo rekli. Živo nas interesuje šta je bilo danas na sastanku, čujem da je bilo povišenih tonova, rasprava i mi ćemo na portalu imati izveštaje naše kolege i izjave Aleksandra Jovanovića i gradonačelnika Vladana Vasića. Vama hvala, gospodine Jukoviću. Izvinite što od 10 do 12 čekate ovde, ko čeka ponekad da gubi vreme, ali mi smo ipak nešto rekli. Hvala vam puno. Ukoliko sutra procenimo da bi trebalo ponovo da budete ovde, vi ste već sve rekli, ja ću vas pozvati. Mnogo vam hvala još jednom. Hvala vam.